Otišavši odatle, prolazili su kroz Galileju. Isus nije hteo da iko sazna za to, jer je poučavao svoje učenike govoreći im. Sin čovečiji će biti predat ljudima u ruke i oni će ga ubiti. Ali će on nakon tri dana vaskrsnuti. No, oni nisu razumeli te reči, ali bojali su se da ga pitaju o tome. Došli su u Kapernaum. Kada su bili u kući, upita Isus svoje učenike: "O čemu ste to putem raspravljali?" Učenici su ćutali, jer su putem raspravljali ko je najveći među njima. Isus je zatim seo i pozvao dvanaestoricu. Rekao im je: "Ko hoće da bude prvi, neka sebe smatra poslednjim i neka svima služi." Zatim je uzeo jedno dete i postavio ga između njih. Zagrlio ga i rekao im: "Ko jedno ovakvo dete prihvata u moje ime, mene prihvata. Ako mene prihvata, ne prihvata samo mene, već i onoga koji me je poslao." Jovan mu reče: "Učitelju, videli smo jednog čoveka kako u tvoje ime isteruje zle duhove. Mi smo mu to zabranili zato što ne ide sa nama." Isus im reče: "Nemojte mu braniti. Jer niko ko čini čuda u moje ime, neće odmah govoriti loše o meni." Jer ko nije protiv nas, za nas je. Ko vas napoji čašom hladne vode zato što pripadate Hristu, zaista vam kažem, taj čovek neće biti lišen svoje nagrade. Ako god navede na greh jednoga od takvih malih koji veruju u mene, tome bi bilo bolje da veže sebi o vrat teški vodenički kamen i da se baci u more. Ako te tvoja ruka navodi na greh, odseci je. Bolje ti je da si obogaljen te da uđeš u život, nego da sa obe ruke odeš u pakao, u neugasivi oganj. Crv njihov tamo ne umire i oganj se ne gasi. Iako te tvoja noga navodi na greh, odseci je. Bolje ti je da si hrom te da uđeš u život, nego da sa obe noge budeš bačen u pakao. Crv njihov tamo ne umire i oganj se ne gasi. Iako te tvoje oko navodi na greh, iskopaj ga. Bolje ti je da uđeš u carstvo Božije s jednim okom, nego da sa oba oka budeš bačen u pakao. Crv njihov tamo ne umire i oganj se ne gasi. Jer će svako od ovih biti ognjem posoljen. So je dobra, ali ako so izgubi slanost, čime će joj se povratiti slanost? Imajte soli u sebi i mir među sobom. Isus ode odande i dođe u oblast Judeje, s druge strane Jordana. Narod je ponovo nagrnuo k njemu, a on ih je po svom običaju poučavao. Tada mu pristupiše neki fariseji i upiteše ga s namerom da ga iskušaju: "Da li je dopušteno čoveku da se razvede od svoje žene?" Isus im na to odgovori: "Šta vam je zapovedio Mojsije?" Oni rekoše: "Mojsije je dozvolio da čovek napiše potvrdu o razvodu braka i da se razvede od žene." Isus im odgovori: "Mojsije vam je napisao ovu zapovest zbog tvrdoće vašeg srca. Međutim, na početku stvaranja sveta, Bog je stvorio muško i žensko. Stoga će čovek ostaviti svoga oca i svoju majku, te se priljubiti uz svoju ženu, pa će dvoje biti jedno telo. Tako nisu više dvoje, nego jedno telo. Dakle, što je Bog sastavio, čovek da ne rastavlja." Kada su se ponovo našli u kući, učenici su ponovo upitali Isusa o ovome.
On im odgovori. Svako ko se razvede od svoje žene i oženi drugom, čini preljubu prema svojoj ženi. Iako se žena razvede od svoga muža, pa se uda za drugog, također čini preljubu. Neki ljudi su donosili Isusu malu decu da stavi svoje ruke na njih, ali su im učenici branili. Kada je Isus to video, naljutio se i rekao učenicima: "Pustite decu da dolaze k meni, nemojte ih sprečavati, jer takvima pripada carstvo Božje. Zaista vam kažem, ko ne prihvati carstvo Božje kao dete, nikako ne može ući u njega." Tada je zagrlio decu i blagosiljao ih, polažući ruke na njih. Kada se Isus ponovo našao na putu, pritrča jedan čovek, pade pred njim na kolena i upita ga: "Dobri učitelju, šta treba da činim da bih nasledio večni život?" Isus mu odgovori: "Zašto me nazivaš dobrim? Niko nije dobar osim samoga Boga. Zapovesti poznaješ. Ne ubij, ne čini preljube, ne kradi, ne svedoči lažno, ne zakidaj, poštuj oca svog i majku svoju." Čovek mu na to odgovori: "Učitelju, sve sam to izvršavao još od svoje mladosti." Isus ga pogleda sa mnogo ljubavi i reče mu: "Još ti jedno nedostaje. Idi i prodaj sve što imaš, pa razdeli to siromasima i imat ćeš blago na nebesima. Onda dođi i sledi me." Čovek se snuždi na ove reči i ode žalostan, jer je imao veliki imetak. Isus se okrenu i reče svojim učenicima: "Kako li je teško imućnima da uđu u carstvo Božije?" Učenice se zaprepastiše na ove njegove reči, no Isus ponovo reče: "Deco, kako je teško ući u carstvo Božije. Lakše je kamili da prođe kroz iglene uši nego bogatašu da uđe u carstvo Božije." Učenici su sad već potpuno zbunjeni, pitali jedan drugoga: "Pa ko se onda može spasti?" Isus ih pogleda i reče: "Za ljude je to nemoguće, ali ne za Boga. Za Boga je sve moguće." Tada mu Petar reče: "Evo, mi smo sve ostavili i krenuli za tobom." Isus odgovori: "Zaista vam kažem, nema toga ko je ostavio kuću ili braću ili sestre ili majku ili oca ili decu ili njive radi mene i radosne vesti, koji neće stostruko primiti, taj će sada u ovo vreme s progonstvima primiti kuće, braću, sestre, majku, decu i njive, a u vremenu koje dolazi primit će večni život. Ali će mnogi prvi biti poslednji i poslednji prvi."